Gledajući ovu sliku, možete da pomislite da je neko nehajno zaboravio ili ostavio kotaricu ispred ulaza u dvorište. Na kraj pameti vam sigurno neće biti da je u toj kotarici beba. A upravo takav slučaj se desio u Crljencu. Mi smo bili na licu mesta i razgovarali smo sa ženom koja je pronašla ovu bebu. Petak, poslednji radni dan prethodne sedmice i prvi dan vikenda. Istovremeno početak vejavice koja je za par sati zahvatila gotovo čitavu Srbiju. U roku od par sati nekoliko desetina santimetara snega je prekrilo Srbiju. I možda bi se o tom danu govorilo samo kao još jednom danu prepunom snega, da se u selu Crljenac nije desilo nešto nesvakidašnje. Ovde, ispred ove kapije, pronađena je korpa, a u korpi beba. I život jednog dečačića, koga su kasnije neki dobri ljudi nazvali Srećko, započet ili začet u trenutku strasti i trenutku neznanja, mogao je da se tog dana i završi. Malo je falilo, a onda su naišli neki dobri ljudi i spasili ga. I ovo je priča o tim dobrim ljudima. Da vidimo ko su oni. I evo nas u stanu Biljane Topalović, slobodno možemo da kažemo heroja dana ili možda mnogo više, a za malog Srećka, tako su ga nazvali, heroja života. Da čujemo kako je to bilo. Pa, ja sam bebu našla u petak. Vraćala sam se od moje mame, to jest, ja sam već jednom tu prošla, nisam videla korpu, nisam videla ništa i nisam obraćala pažnju. Kad sam se vratila, ja sam tu s mojim bratom išla, malo sam tu zastajkivala i pričali smo i zapazim korpu ispred kapije komšinicine. I prvo, korpa mi je privukla pažnju, je korpa ili ti kotarica, sad da bi se to znalo šta je, bila je puna. To mi je privuklo pažnju, šta radi tu ta korpa puna, pošto je padao sneg, to je bilo prikriveno snegom, ali nije se ništa čulo. Tek kad smo stali, ja i moj brat, i kad smo šta radi ova korpa, šta je ovo, znate već kako kad nešto vidite, iz korpe se čuli krici, ali ne kao plač bebe, nego kao neka životinjica, ne možete da ocenite šta, samo znate da nečega živog ima unutra. Ja pozovem komšinicu, čija je kapija. I komšinica izađe i mi u čudu kao vidi šta je u ovoj korpi, šta ima. Čuje se neki glas već neki, kako bih rekla, nešto, kao neka životinjica nešto. I onda počinjemo da li je neka kuća ili neko mač ili šta već ima unutra, ko sme da pogleda, ko ne sme, da nije neka beba i onda sad zaprepašćenjo. U tom momentu ne iđe još jedna druga komšinica koja ima kuću iznad mene, pošto je moja tu na 30 metara od kapije gde je beba nađena. I ja je vidim i pozovem je, ona se zove Dragana. Dragana je rekao, brzo dođi da vidiš, našli smo nešto. I u tom momentu komšinica ta ona pogleda i kaže, ma da, evo beba, vide se nogice. I ova žena potrči brzo i svi stanemo, pogledamo samo smo nogice videli, toliko smo smeli da, znaš, svi smo u šoku, vide se male nogice, beba. I ja pozovem policiju, tražila sam da oni pozovu lekare, i tražila sam odobrenje da sklonim bebu, da je donesem do kuće. I oni su mi rekli da dođem, da je zgrejem i ja sam tako i uradila. Uvila sam je i izvadili smo je iz korpe. Beba, dečak, onako prilično krupna beba. Nezvanično sam čula da ima 3 kg i nešto. Uvila sam u amboliju i veoma brzo su stigli lekari, policija. Zbrinuli su bebu, zbrinuli su pupak, sve to, pošto to nije bilo adekvatno urađeno. Ukupali su bebu, to je zgrejali su je i odnele su je u Požarevačku bolnicu i to je to. Kako ste se osjećali? Pa, ja ne mogu da vam opišem. Srećno, potrešeno, to je strašan osjećaj. Imam utisak sada kad pričam o tome da je kao da sam tu bebu, kao da sam ja dala život toj bebi, što u stvari jeste, majka je rodila, ali ja sam je dala život, da ja nisam prošla i da je nisam našla, beba bi umrela. I sad kad pričam sa komšilukom i kad pričam o toj bebi, ja kažem naš mali sin, tako je zovemo, pošto smo svi tu bili prisutni, svi smo je našli
I tako je zovemo naš mali sin. I sad kad pričam, kao da je to bilo, kao da to nije istina, kao da je u filmu, kao da je to nešto nestvarno. Mislim, ja to vama ne mogu da opišem taj osjećaj. Da li znate ili da li se možda priča po selu ko bi mogao da ostavi bebu? Pa ne. Niti se šta priča, niti naše selo je tako deluje fino, normalno. Nemamo mi ni približno tako nekog, bar mislimo da nemamo, je sad sve ostalo je na policiji. Policija intenzivno radi na pronalaženju majke i toga ko je eventualno ostavio bebu. Da, policija intenzivno radi. Ja sam dala sve izjave, sve što je u mojoj moći. Ne sam puno ni da dajem. Centar za socijalni rad kaže da ja nemam pravo na to. To su mi upravo rekli, evo upravo pre ovog vašeg saopštenja. Tako da, to je to. Što sam do sad pričala, od sad više ne znam. Umesto da vas pohvale za ono što ste uradili, oni vam spočitavaju i drže lekcije. Pa eto, izgleda da je tako. Oni kažu svaka čast tebi što si uradila, ali ne smeš da daješ nikakva saopštenja, ne smeš da daješ slike, ja imam slike bebe, a zašto da ne bi ta idiotkinja koja je rodila bebu da ne bi možda videla? Ja mislim, meni to nije jasno. Za mene je ovo doživljaj, možda je za njih to svakodnevica, i za vas možda, i za bilo koga. Za mene, ja sam jedan život dala, novi život. I ja ne mogu da shvatim da neko može da mi zabrani ja ne smem da pričam o tome i da ne smem slike da pokažem. Ja sam pitala policiju, oni kažu ne, ja nisam u nikakvom zakonskom prekršaju. Centar za socijalni rad kaže da, jesam. I sad ćemo vidjeti, ne znam. Stvarno više izjave, poslednja izjava, više ne smem da dajem. Vi ste malom Srećku, tako je nazvan, dali život, ali vi ste i sami majka i dali ste još jedan život. Da, ja sam majka 2 deteta. Imam sina 30 godina, imam ćerku 32 godine, imam unukicu 5 godine i sad malog Srećka naravno, za koga mi je zabranjeno, znači da sama bilo šta radim, sve moram preko Centra za socijalni rad i to je to. Čuo sam da ste bili u bolnici, da ste ga obišli. Da, bila sam i obišla sam i odnala sam stvarčice, svašta sam kupila, pošto doktori kažu, odnosno, ne doktori, medicinsko osoblje, ne znam već, kažu da svašta deci tamo treba. Eto, ja sam kupila to svašta, flašice, cucle, pampers, pelene, peškire, garderobu i sve sam to odnela detetu i Centar za socijalni rad me je toliko iskritikovao i toliko su vikali na mene zašto sam to uradila samovoljno, da sam morala to kao preko njih. I sad, verujte mi koliko sam bila srećna, sad sam u šoku, sad ne znam šta da vam kažem. Kako ste se osjećali kad ste vi postali majka, a možete da poredite sa ovim trenutkom kad ste pronašli Srećka? Pa sad da kažem da sam istu sreću imala, ne, nije to, to je drugačije nešto, drugačije kad rodiš svoje dete, ali strašnu sreću sam osjećala. Ja ne mogu da vam opišem, ja sad i osjećam da sam nekom dala život, razumete, kao što sam malo pre rekla. Imam osjećaj da sam na neki način dala jednom detetu život. To što ga majka rodila, to po meni, ja sam takva osoba, ne znači ništa. Ali ja sam, znači, njemu dala život. I to stoji i to ne može niko da pobije, jer ja da nisam prošla tada, da je još prošlo sat vremena, sam Bog me je poslao. Znači, da prođem tu i da nađem bebu, što se ispostavilo, eto vidite, za mene je velika sreća, a na kraju sam toliko iskritikovana i pritisak mi je strašno skočio, mislim da ću da završim i urgentno i sve zbog, kako centar kaže, da sam prekršila sva ovlašćenja, što sam dala izjave, što nisam pitala njih, što sam dala slike deteta, ja slike imam i nije mi jasno ko može da mi zabrani, ja imam velik, širok krug ljudi, što se tiče ljudi, kažem, na prijatelje, na familiju, ja ne mogu da shvatim, ja sam bebu našla, nisam bebu ubila, ja sam bebu našla i pokazala sam slike nečega što sam ja našla, nečega što sam ja dala život. Kažu da to nije u interesu kasnije za bebu, a ako sam pogrešila, eto, meni stvarno nije jasan onda naš zakon i naša država, svaka čast, na takvim mojim greškama.
Vaša greška je bila dobronamerna u tom smislu što ste pronašli i spasli taj život. Sve ostalo je čista administracija. A poznajući kako radi centri za socijalni rad u našoj zemlji, mislim da su oni suvišna institucija, onako iskreno govoreći. Pa da, ja sam to upravo i njima rekla, ja sam pitala policiju da li ne ugrožavam istragu, da dajem izjavu i ovo oni su rekli da ne, ja sam njima rekla, oni mi kažu morala si preko nas. I upravo to što vi kažete, ja mislim da je policija najveća institucija, policija, sudstvo, po meni to su najveće institucije. Ja nisam znala da je Centar za socijalni rad u ovom slučaju, kako oni kažu, veća institucija od svih njih. Eto, ako sam ja pogrešila, ja se izvinjavam na grešci i to je to. Pa je ovo praktičan primjer, ako je Centar za socijalni rad toliko bitna institucija, zašto niko nije odneo ništa u bolnicu tom malom detetu, a treba mu puno toga? Pa evo, oni kažu, ja sam trebala preko njih, verovatno čekaju da ja i još neko odnese njima, pa da oni odnesu i da kažu, evo, to je iz Centra za socijalni rad, po meni to tako ide. I ne znam zašto su mi zabranili sad da ja više ne smem da odnesem lično tom detetu, nego moram preko njih, a preko njih neću sigurno, evo to javno saopštavam. Mogu da ja nosim, a oni da budu prisutni, a preko njih drugačije nikako. Naravno, mi ćemo vrlo rado da krenemo i sa vama i bez vas do bolnice i da tamo snimimo i Srećka, naravno pod određenim uslovima i uz dogovor sa zaposlenima u bolnici i naravno da probamo i mi da na neki način pomognemo tom malom Srećku koji ima više sreće, zaista mnogo sreće u životu da ste vi naišli. Pa meni će biti baš to drago ako to uradite. Ja koliko sam nezvanično saznala, medicinsko osoblje, direktor i slični daju izjave tamo. Ja ne znam, a oni mogu, znači bez Centra za socijalni rad, a ja ne mogu, to sad meni nije to, a ja sam isto to dete našla, kako su ga oni izbrinuli, ja sam ga našla. I sad oni imaju pravo bez Centra za socijalni rad da daju izjave, a ja nemam. Sad to mi tu malo nešto nije jasno, ali ako sam ja pogrešila, neka je on živ i zdrav, ja sam njega našla, ja sam njemu dala život, neka je on živ i zdrav, ja više izjave neću da dajem, pa sad će, ali pratit ćemo što radi Centar za socijalni rad, što se tiče tog deteta u svakom slučaju. A kažete mi, koje je nadeno ime Srećko? Pa eto ja. I za to nešto iz centra preveću oči Srećko. To je baš tako kako sam ja pokazala, jer mi smo se tu našalili dok smo čekali doktore, i koliko smo i bili uzbuđeni, ja i komšinice, mi smo bebu izvadili iz korpe i uveli u amboliju i nismo uopšte zapazili kog je beba pola. I onda odjednom kažemo, da li je dečak ili devojčica, i onda nismo hteli više da ga diramo dok ne stignu doktori, ali smo rekli ovako, ako je devojčica zvaće se Nađa, ako je dečak Srećko. I kad su doktori pošli mi kažemo, naravno kad su stigli mi smo videli da je dečak dok su ga sredili i sve to. I mi smo rekli doktore, mi smo rekli da se zove Srećko jer je srećno rođena beba. Ali igrom slučaja tako i ostao je Srećko i tamo ga zovu Srećko i tako. I to je to. Šta mogu drugo da vam kažem, zaista težak trenutak za priču, ali srećom sve se dobro završilo, po Srećka pogotovo, a vama puno hvala na onome što ste pokazali da ste pre svega čovek. Pa hvala i vama. Eto, ja sam pokazala, ali sa postupkom Centra za socijalni rad jako sam se razočarala, tako da, evo, to je to. Nekad se ne isplati biti human i dobar, ali u ovom slučaju ja sam bebu našla i naravno morala sam da je zbrinem i ako nađem sledeću isto ću da je zbrinem i slikaću je i isto ću da uradim i sa kucama i sa macama to radim i sa svačim, mislim što ne bi sa detetom, meni to ne znam, možda sam ja drugačija osoba od svih njih, ali eto, ja sam takva, ja sam Biljana Topalović, ja sam našla bebu i stojim iza toga i to je to.